Nisam ga metnija, dobro. Pozdrav svima, ja sam Hrvoje, danas pričamo o održavanju rola. Prije nego krenemo, ti ja bih napomenuo jednu stvar. Svaki od ovih brendova ima neku svoju politiku pomoću koje svojim korisnicima preporučavaju najbolji način za održavanje opreme. Pa bi svakako savjetovao da pogledate malo ta uputstva, pogledate njihove neke tutoriale, a ovo što ćemo mi danas pokazati onako kako mi radimo, jer sad koga ste poslušat, budući da ja nisam baš neki pedantan lik koji to održava ono kako Bog zapovida, zato sam ja danas pozvao našeg Antu, on će nam lijep, on je pedantniji puno mene, on će nam pokazati kako najbolje održavati našu rolu. Nemojte i topi vodom. Znači, ono štap staviti u kadu i nali vode, to nemojte raditi. Zato što van makinje nisu napravljene da se peru, tuširaju. Zašto? Znači, ovdje ovo, tu, sad ću vam pokazati, brzinski. Ovako, kad vi to stavite štap u kadu, ovako uzdužno, šta se događa? Događa se, događa se da vam ovo koristi ko livak. Uliva vam se voda u kočnicu, tu je kočnica od role za one koji ne znaju unutra. Ovako. Uliva se voda, znači kod ove role neće, ima negdje magnetić. Evo ovdje na ovome duvana, kod Shimana, mislim da nisam gledao prije, ali mislim da neće. Jer ovo nije željezo, nije, ovo je krom. Ali kod ovih jeftinih je to željezno, i onda još gore za ruzinavi, zalipi se kočnica. Druga stvar, ni za ovu osovinu kad se uliva voda, ovdje nema nikakve brtvi, ne znam jel vidite. Uđe vam voda u principu unutra u makinju, onda se stvara emulzija, što ja znam, otvoriš je poslije unutra, čudne neke boje i svašta. Znači, makinja se ne kupa. Može se proliti vodom, može se malo prsnit, obrisat. Ako se baš hoće oprat, ako je neki štab bija uz more, su upali valovi ili neki vrat, makinja se pere, poslije ćemo to i pokazat. Makinja se pere ovako. Tada ta voda curi i ne ulazi u ovu osovinu ni nigdje, nego jednostavno curi i onda još malo vrtite da ono centrifuga to rastira. I tako se može oprat makinja, ne naliva, to je dosta 10 sekundi. Obrisa poslijem krpom i nečim masnim. Ja to radim, polijenje silikonskim sprejom ili nečim i dobro obrišim krpom, onda ono biži voda s nje, sol, onda si miram dugo. Za one koji ne znaju, unutra je tu kočnica. To se može otvoriti sada na otvor, unutra su nekakve podloške, mogu biti filc, mogu biti teflon, mogu biti karbon. To se ne treba uljit mastit, nego možete očistiti ove pločice s vremena, vrime zna se zalipit, pa onda kočnica malo ono reguli, bude posim finija, to očistite dobro sve jedno, jednostavno za izvoditi. Šta sam ti ja reći, znači šta je bitno kod tog nekoga, ovaj ovdje ležaj. Znači sve more od krene, sve živo što dolazi, jel, krena, predenica, šta već, prolazi preko toga i tu se more sol cidi unutra i tako da je to najčešći kvar na rolama. I u principu ja to uvijek stavim ono hrpu masti. Kad to stisnem, ta mast izađe višak, obrišen i nek je to uvijek masno, čisto da, da traje. Inače se sol skori unutra pa ta rola šuška i tako dalje. E sada, ja koristim za ovo neke masti koje možda i nisu 100%, ja stavljam mast koja nema mirisa. Stavljam silikonsku mast koja se koristi u prehrambenoj industriji zato što, šta ja znam, da, eto, da nema mirisa nekoga na naftu ili nešto. Šta je bitno kao odvi davate? Morate imati više kacavida da su kvalitetne. Da vam paše čipo točno znači kacavida na ovu vidu. Da je ne spizdite, jer to zna biti od soli tvrdo. I onda ako nemaš dobru kacavidu i ispravno li je manja ili je veća, onda tu vidu zglođeš, onda poslije jebi ga, ne može niko ništa. Evo ga. I sad to ide, jel da je bila neka manja ili nešto, može se dogoditi, onda napraviš više štete nego koristi. Dobro, sad ćemo i to još malo. Ok. Znači ovo smo otvorili u vidu. E sada, tu se nalaze unutra svašta, za vas koji to nije toliko bitno, možete slobodno izvoditi sve. Trebalo bi ići lagano, tu ima jedan ležaj. Dobar, i vratiti. I sad tu može se to čistiti, ispirati i tako dalje, to nećemo sad raditi, nema potrebe. Nego ja stavim mast,
i mast koja čuva da sol tu ne ulazi. To ne mora biti, znači ona rail mast može, ali po meni su čak bolje ove neke tvrđe, a što se bolje kližu, kako bi vam rekao, ja tu stavim, znači neka ima, višak će izaći. I onda vam neće ulaziti nikad sol i ovo će trajati 100 godina. Oni koji imaju okume znaju kako tu šuška. Tako. Sad je ono višak će se. I sad ćemo staviti još tu i ovo ćemo vratiti bez puno nekih. Znači ovo nije nikakav kvar. Ovo bi bilo najbolje napraviti na roli kad je kupiš. Ja stvarno svojima napravim kad sam je kupio i sad sam miran. To je godinama sam miran. Ovo vratite nazad i stegnete vidu. Pazite da je normalno sve ravno, da vam ne ide na ovoj ukrivo nešto, jer dijelovi nisu skupi, ali ih je teško za nabaviti. Traje, treba čekat, treba naručivat, da to čuvajte. Može se sve uglavnom naručit i nabaviti, ali treba sve čekat jako puno. Dođu par dolara, što se kaže, ali treba i čekat. Evo što ćemo pokazati, što se može podmazati, što isto dosta, pošto se uglavnom ne dira, nego stoji ovaj ovdje, zglob. I onda nakon 2 godine kad ideš shvatiš da je to tu pojela, evo, krenila je sol, to jest, i to se jedva miče. Evo, sada smo ovo ostavili ovako, za godinu dana bi ono počela u... Pukla bi ručka jednom, jednostavno bi je pojelo. Ja imam tu nekakve klinere, s kojim ja to čistim da se ne zafrkajem. Ako nemate, možete i VD-on. Malo razraditi. Mislim, ovo je stvar, ja je sklapan na svojima svaki dan, drže tako, ali ja tu isklapan. Pa je ovo kao glatko i šta sam napravio isto kad sam kupio role odmah prvi dan, ovo sam sve namastio dobro. Isto masti, nije rel nego je mast, naprijed marine mast za pente i ludosti koje isto odbija more, malo je gušće, ali zato ne treba, to je bolje da onda stoji duže i mirniste. No, možemo staviti ovu, nevažno je, bitno je da zaštitimo tuđe sol i onda to oksidira. Sad kad staviš ovako, da je stavi odmah, to je uvijek, kad je masno neće doći sol na to, neće se skoriti, sve si probleme riješio. I onda rola traje puno više, bar ove neke sitnice. Dalje što se tiče rola, što se sve može podmazati, da sad ne rastavljate, da to vama ne otvaram, a unutra nekakve federe. Ovdje možete nečim namastiti. Jer se to giba, jel? Nekakvim VD-om ili nečim. Ne morate se previše smarati, ali bitno uvijek da je to u principu malo masno. Ne treba to biti ne znam šta, jer kako se sliva unutra da te vide i to ostane. E sad, kod Shimana, šta oni tvornica preporučuje, to je svako možda godinu dana ili pola godine, nemam pojma, ovdje uli par kapi ulja. Znači odgovarajuće kad savida širinom da paše ovdje, jel? Malo uprite pudole i lagano. Tako inače sve na ovim stvarima, pogotovo kažem sol, to stisne, kad pukneš možeš plakati. Okay. Znači Shimano ima tu mogućnost da uliješ par kapi ulja da ne moraš otvarat, super stvar. Uliješ par kapi ulja 2-3 puta godišnje i miran si, ne trebaš dirat ništa. Nemojte naliti uljen, ne treba. Znači, bitno je da mudra sve, 1, 2, 3, evo još ćemo jedno. Sasvim dovoljno, to ulje će se rasporediti unutra, pogotovo ako prilijete, ono kad počne lito, počet će vam na spojima stalno masti previše. Baš ne treba, znači sad se zavrti, to će se rasporediti, unutra ima nekakva mast. Sad ovo ulje samo da je razrijedi, ona se kori godinama, pa malo da je razrijedi, i drugo ništa, drugo ne dirajte, znači, nema šta. Ako rola nema, ko Shimano, imamo ovdje nekakvu gumu, koja nema tu, taj čep. Odvedate ovo od ručke. I možete tu, znači, ne ovdje, jer nismo dobili ništa nego ovdje. Malo nagnete ovako i par kapi ulja. Znači, idealno je koristiti neko od ovih ulja za role. Evo imamo 2 vrste. Tu Stonfo i Pen. I za masti, ovo ja koristim druge, ja sam mehaničar, pa ja svašta ne želim dati, šta ja znam, ne znam koliko za neku mastu. Malo je tu ubije, uzmem veliku.
jer znam sastav, ali za one koji ne znaju, kupite originalnu mast i mirni ste, ne morate se uopće s tim. Kupite, ovo košta, ja mislim, 20 kuna, sam uzeo pange, ovo isto košta, ne znam, 10-20 kuna. Nešto sitno i mirni ste, ovo može trajati 100 godina. Mirni se s tim, evo čeka ovako, jednostavno, zgodno, evo sad ćemo samo tu kapniti. Kapneš par kapi, malo zavrtiš, jer ne treba unutra, ne znam šta raditi, pogotovo ako rola radi. Ne mora ona unutra, ne znam, bitno da je malo masno, ne treba to biti. Ja, još ćemo staviti ovako dvije kapi i to je to. Ne treba je više. Eto, isto kad se završi, može se ovdje čak malo natraska, samo površinski, čisto da ne ulazi. Može, neće naškodit, a i ne treba. Jel? Ako je ovo masno, bit će to sve se to razmasti. Znači, kad smo već se dotakli okume, ili ovih šaranskih rola sa bait runner sistemom, ona isto imaju problem najviše s ovim ležajem tu, znači ona rola vrti sve dobro, ali pod ribom ili kad vadiš sistem šuška šušti i onda to uglavnom znači 90% slučajeva ode ovaj ključanik ovako s teškoma krene. Da čuješ? To je zato što se nije podmazalo i stavilo masti tu, jer to tvornice ne rade, ne znam zašto, ali to ja uvijek radim. Znači, opet ćemo ovo otvoriti. Evo smo odvidjeli, skinili smo ovaj roller. Tu je balinjera koja struže. E sad, nju treba skiniti. Imaš vječit ovakve probleme. Sad ti to ne smiješ lomit, ne smiješ, trebalo bi ima neke mikro izvlakače koji vjerojatno nema niko. Evo ga. Hoćemo opet malo cleanera sad. Može se ova garaž ovako, uzmete staru četkicu za zube, pa malo to možete očistiti. Ova ostaje tu, ovo je teflonska nekakva piksna, u biti nije teflon, sada se ne smara materijalima i tehnologija materijala. Ona ovo zamjenjuje ležaj. Još jedan, jer na tome štede, znači stave samo, jer ja imam tu tih novih ležaja za okumu, posebno vriću doma, jer nijednoj okumi to ne valja, zato što ne stave masti tu kad je kupe. Datira sol, ali to ono sred je, jedino ko je to onim Maxil, kako se zovu ležaj, to je na rolama, jako skupima, to oni neće staviti na jednu kumu od, ne znam, koliko ovo, par stotina kuna, ako šta. Što sam nam uzak krenio, čekajmo još jednu kumu da pogledam. Treba paziti na koju stranu okrenut ovaj roller, neće dobro slagati, ja sam ga krenio naopako. Znači tu i neko ovaj višak slobodno izađe. Nema veselja, unutra je ostalo, znači sve drugo puno masti i samo više neće se vjerojatno nikad dogoditi. Da rola šuška, jednostavno za promijeniti, a... Što ja Stipe? Samo prvi put da staviš masti, Stipe, Mate, Jure, prvi put kada je kupiš stavi tu masti i neš nikad ima problema s tim. Jer dijelovi su nezgodni za naboje, nisu skupi, ali ih nema. I onda baciš rolu, bez obzira ima koštrana 200 kuna, 500 kuna, 700 kuna. Baciš je u smeće, zato što jednostavno nema dijelova, ne isplati se. Popravljati. Znači to sad što sam ja rekao, to su neke stvari da bi vi te vaše role sačuvali da vam šta duže traju. Znači, ali napominje, nemojte ih kupat. Nemojte kupa role, role se ne kupaju. Evo, sjećate se kako ova škripala rola zvujala, plakala jedna. Na. Sad to nema zvuka, ne škripi, ne klapa. Evo. Mislim, jedan leža je, jedan nema, ne može na ono 100%, ali više ne škripi, ne klapa, sad je to dobro, ide glatko i to u principu sad popravljeno, jel? Šta još dobro napravi na roli? Ma tu još, da ne bi šta zaboravio, ja nemam pojma.
sve se to može, može se očistiti, može se sve, ali to vama neću, da ne bi se nešto desilo, pa da ja budem kriv. Skidamo ovo ovdje. Isto pazite kako ste skinili da tako i ostane. Skidamo ovo. Ja sam za ovo napomenuti, ovo imaju ove utegre uglavnom. Na ovo pazite, ovo je meko, tanko, ako vam slučajno pukne, može rola radi bez toga. Ali bolje da imate, jer to kao sprečava da se najlon dole podvlači i tako dalje. A dosta ljudi to pukne ili krivo stave, ili ne znam zašto, meni nije nikad puklo, imam tri iste role, ali dobro. Pazite, na ovo je meko, da bi bilo lagano, tanko je. Ako slučajno pukne, može radi bez toga, neće vam se ništa dogoditi. Sad unutra su svi mehanizmi, s tima neću smarati, to nemojte dirati ako niste vični. Znači ovako. Ova osovina koja izlazi, ona je masna jer ide unutra u sistem i ona skuplja na sebe i prašinu, sol i svašta, a ide unutra vanka. Penetrira, jel? E sada, nije loše svako malo je očistiti. Ovako, da se skine ta nekakva sol, prašina, ne znam šta, i onda namazat ovaj, ili uljen ili masti. Čak mislim da je u ovom slučaju bolje staviti malo masti. Ne treba previše. Ovo je ovako, ne treba previše, ali ovako, sad ćemo mi to malo zamazati. Sad ona kao uđe unutra, ona će povući to za sebe. Ova osovina kako ulazi, tako će se to rasporediti. Evo ga. Još ćemo malo ovo. Znači, kad je to namašćeno s masti, može se staviti ulje, ali kad se stavi tu mast, isto tako kad se pere ta, ili ne znam, kiša ili nešto, opet vam neće ni za osovinu od masti, jer voda biži od masti. Neće vam ući unutra u sistem voda, prašina, sol i tako dalje, sačuvat ćete, više će vam treba rola. Neće se ona pokovariti, ali više će trajati, jer brže se troši kao unutra su neke nečistoće. Znači, ovo vraćamo. Još jednu stvar bi se dotaka ovo ovdje, zna neka stvara zvuk. Kad se skupi unutra nekakve prašine, čekaj samo krivo sam ga stavio, evo ovako. To zna nekad kad ide gore dole, zna stvara nekakav zvuk. Pa se može tu malo staviti masti, stavit ćemo pinku masti, tako kao ono ide čisto da ga drži, on mora reći kao malo zalipljenoga. Mada ne znači puno, ali ja to kad radim, ja 2-3 sata radim jednu rolu, volim to napraviti kako treba te sitnice, onda sad nekako miran. Tako. Evo, falija sam. Hrvo šta ne viće da sam falija. Ako da, vidim šta ti daš. Nisam ga metnija kako treba. Dosadao se u kurac. Nisam ga metnija, dobro. A ovo ćemo vratiti. Znači, još jednu stvar. Ima 100 stvari, još jednu. Znači, ukoliko vam ono rola loše namotava, na primjer, put naprijed, put nazad, ide u konus. One šajbice, pitali ste me milion puta u inbox vamo tamo. Znači, tu se stavljaju te šajbice što se dobiju s rolom. To su te, ako na primjer, na špuli. Ovdje ima više najlona. Znači, da treba špulu izbaciti malo vanka, da bi se kao ovaj rasporedilo. Ili obratno, onda malo unutra. To dobijete sa rolom špulice, one šajbice i stavite ih tu. Jednu pa probate, pa ne znam, dvije, obično treba još jednu dodati tu unutra. I onda ide špula. Ili ako znači slaže u ovu stranu, onda ćete skiniti jednu, dvije, pa ćete probati. I ovo vratimo nazad. Evo ga. Evo ga, znači, kako prat rolu, ja je neperen, ja je poprska inače spreon 2 puta godišnje, silikonski, ja mislim, ima čak bude Lidla par kuna, i onda je obrišen cijelu krpon onda, ali ako baš hoćete oprat rolu, šta je bitno oprat? Oprat je bitno, ako pustite vodu, može najbolje mlaka voda, operete najgor, znači samo špulj, da vam sol ovu spere, ako ćete baš prat silu rolu, evo ovako, samo lagano, malo ovo vrtite. I doviđenja. I ovo je previše, ali eto, da snimim. Samo ti operi. Nema šta više prati. Znači, sada uzme se krpa.
I obriše se. Nema to nalivat vodom. Šta ćeš nalivat vodom? Nema se tu šta unutra pratiti. Do idućeg puta, ako bi rekao naš Hrvoje, preplatite se na kanal, lajkajte, subajte, rekao bi moj mali, čujemo se. Nemojte i topi vodom.